Uroše, zašto, okej, zašto se ljubomorana Bilala i sad ti veliki spasilac braniš Maju? A znamo šta si pričao o njoj. A kao da Maja ne zna sama svoje frke da reši. Kako je brani? Pa se sećaš u nekom momentu si je možda branio. Branit ću uvek kad je upravo, ne, što, to. Ne znam na što tačno misli, pa nije mi se, da, nije mi se svidalo što je polio, brate, to. Ali čuo sam da je bez razloga, sa razlogom možda je polio, ona može se nosi sa celom kućom onda, ali bez razloga, ja mislim da je bilo bez razloga i taktično. Sam njoj rekao, izvinuo sam. Ali takođe, pošto mu je prešla preko toga tog jutra, takođe mi to malo iznerviralo, ali ne, ajde, mogu da je kritikujem nasamo, ne za stolom, jer je poštujem i tako. Eto, to je sve. Dobro, okej. Mislim da nije trebala da oprosti, bar tako brzo. Ja te razočarala što je tako brzo popustila Bilalu? Ali ja ništa nisam uradila. Iznenadila me, nije me razočarala. Iznenadila. Ali ja ništa nisam sa Bilalom uradila. Kao, evo sad odmah da kažem, pošto mi je Anita rekla što je uradio na žurci, sad je poneo Milicu i ja se totalno distanciram od ove priče, jer da me dobro slušate za ovim stolom šta pričam, ja kažem jedna greškica koju ja uvidim da mi se ne dopada. Zato što nisi dovoljno jaka, zato što se lažu. Moja priča staje sa bilo kim. Ti zbog Anite završavaš neku priču. Sad će Anita da kaže naklad šta je rekla Maji. Ivane, okej. Moram, izvoli Anita, šta si rekla Maji da je ona presudila svojoj potencijalnoj vezi s Bilalom? Prvo sam joj rekla da me gleda sve vreme kroz naočare. Na rođendanu sam. Da, to sam rekla i Bakši. Ona vidi da sam je kroz naočare. To sam rekla i Bakši. Bakša je rekla kao da namjerno je stavio naočare. Jel' tako, Bakša? A posle toga, ja sam bila okrenuta ovako i okrećem se i on mi se namjerno vraća da ga zakačem ramenom i kao, izvini, kao... Sada ne mora da bude namjerno, sada ne može... Ne mora, boli me kurac, šta ti misliš? Prvo, kakvu ti moć imaš da ti vidiš da tebe gledam kroz naočare? Smo se zakačili. Opet on kod Milice. Evo, stavljamo. Pa ja volim da se volite, tako je. Ona vjeruje Aniti. Pitanje za Milicu. A što bi ti uopšte kupovala pivo Bilalu, a pritom si drugarica od Aleksa?